Pozdrav drugari, evo u današnjem projektu ćemo da napravimo jednu animaciju aviona koja će se kretati s leve na desnu stranu. Naime, ideju sam dobio kada sam po prijatelja otišao na aerodrom da sačekam, pa sam gledao onaj flight status gde sam mogao i da pratim taj avion. Vidite na šta mislim. Dakle, ovdje vidimo kada avion otprilike sleće i on sad prati ovu animaciju, odnosno kada stigne do ovog vremena 13 časova i 35 minuta, ovaj aviončić će da se pomeri ovdje skroz do kraja. Pa ajde da probamo nešto slično da napravimo. Naime, ideja je da se napravi jedno input polje u koje ću uneti broj sekundi i kada te sekunde isteknu, avion treba da stigne do kraja. Pa ajmo da krenemo, da napravimo naše HTML elemente. Treba će nam jedno input polje gde ćemo uneti broj sekundi. Ovo će biti tipa number, daćemo mu i ID, seconds input i recimo neki placeholder, unesite broj sekundi. Zatim će nam trebati jedno dugme koje pokreće animaciju. Daćemo mu odmah jedan event on click i funkciju koju ćemo nazvati start animation. Dobro, i napravit ćemo jedan div kontejner gdje će biti smešten naš aviončić. Daću i njemu jedan ID. Evo ga, to je to. Ajde malo i da ovo stilizujemo. Naš kontejner recimo će biti širok preko celog ekrana. Daćemo mu visinu od 200 piksela. Daćemo mu jedan border. Dobro, treba će nam njegova pozicija. I daćemo mu overflow hidden, da se ne preliva. I još ćemo da malo stilizujemo i naš avion. Pozicija će biti absolute, dakle mora da ide preko kontejnera. Malo ćemo ga pozicionirati i
početna vrednost bit će skroz sa leve strane. Dobro, ajde da snimimo ovo i da vidimo kako izgleda. Evo vidite, dakle ovdje treba da unesemo broj sekundi. Kada pokrenemo animaciju, aviončić treba za ovih 7 sekundi da pređe skroz do kraja. Dobro, pa ajmo da krenemo ovdje redom. Dakle, počet ćemo sa ovom funkcijom, pozvat ćemo ovu funkciju Start Animation. I kazat ćemo ovako, dakle moramo prvo da uzmemo sve ove elemente s kojima hoćemo da radimo. Dakle, ovaj seconds input će nam trebati i treba će nam ovaj animated image, pa ćemo njih da stavimo u konstante. Dakle, ovdje moramo da uzmemo i vrednost koju smo uneli. To. I ajmo sada da uradimo i animaciju, pa ćemo pozvati našu ovdje konstantu image i kažemo u CSS-u da se pomeri na levo. Smo pogrešili zagradu. Dakle, kažemo linearno da se pomeri. I sad moramo da kažemo i koliko da se pomeri. Kažemo do kraja ekrana. Dobro, ajmo ovo da snimimo, da vidimo i kako izgleda. Vidite, ovdje sad prvi problem imamo zato što je aviončić otišao van ekrana skroz, odnosno van ovog okvira. Za taj problem ćemo rešiti sa metodom offset width. Dakle, moramo da mu kažemo kolika je širina ovog kontejnera, koliki je naš aviončić i onda jednostavno oduzmemo ovu širinu kontejnera sa širinom aviončića i dobit ćemo u pikselima koliko on treba da se pomeri. Odnosno pomerit će se tačno do
kraja ove ivice. Pa ajmo onda prvo da odredimo taj offset vid našeg kontejnera. Napravit ćemo ovdje jednu konstantu. I kažemo u dokumentu uzimi element pod ID-em kontejner i uzimi njegovu širinu. I onda ćemo ovdje jednostavno oduzeti ovaj offset vid kontejnera od offseta ovog image ovdje. Pa ajmo to i da uradimo. Idemo ovako sa dolar, pa kažemo kontejner minus image offset vid u pikselima. Ok, ajmo da snimimo. Da vidimo kako će to da radi. Evo ga, fino. Toliko, dragi moji, za ovaj put, pa se vidimo u nekom narednom projektu. Svako dobro i pozdrav!